Ajmo, kraćimo. Prvo mora da govorimo, pa tek onda ga dižemo. Ja sad ga dižem. Nema sad ne dižem. Ne, ne, samo da ga dođemo. On sad ne bi smeo da pomeri moje stupo. Pomeri. Kako? Opa, opa. Ne mogu da spisa, ove, ja to ne mogu da vidim. Da dođe li ja? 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 Da stojiš kad? Pustio sam te da se slikaš.